Život u getu, tako bi se najbolje mogao opisati život Srba nakon 1999. godine. 28. augusta 2004. godine i neki naši klinci počeli su da žive u getu, ali u nekom lepšem getu. Naš gost jutros je reditelj i, da kažem, rukovodilac, umetnički rukovodilac geta, Zoran Ristić. Dobro jutro i dobrodošli u naš studio. Hvala ti na pozivu. Dobro jutro tebi i tvojim gledalcima. Kakav je život klinaca u teatru geto? Ono što mene svaki put impresionira kad dođem na na neku premijeru, kad dođem na neko snimanje ili kad radim sa klincima, je taj vaš odnos sa mladim glumcima u getu. Pa vidi, ti si sa ovom najavom bukvalno rekla dobar deo te priče. Nakon dešavanja 99. ja sam lično mislio da će se situacija poboljšati i da će se stvari nekako promeniti sa dolaskom međunarodnih tih faktora na ove prostore. Međutim, sa 17. martom 2004. shvatio sam da od tog nekakvog poboljšanja i života i svega onoga što smo mi očekivali ovde da se jednostavno krene sa životom, normalnim radom i sa svim ostalim što to donosi sa sobom. Nažalost, to se sa 17. martom u mojoj glavi nekako sve srušilo i ja sam probao da nađem nekakav izlaz i da napravim nešto da se jednostavno ta priča pokrene i da postane životna. I onda smo napravili taj teatar Mali geto, tako smo ga nazvali, i sad u tom getu smo počeli da nekako pozitivnije razmišljamo i da se okrenemo nekim bitnim stvarima koje nam život nudi. Od tada, od te 2004. kada je geto nastao u tom ruiniranom domu kulture u Lapljem selu, prolaze generacije i generacije dece kroz naravno pravljanje nekakvog kulturno-umetničkog programa, pre svega pozorišnog i scenskog za decu i mlade. I evo, mi smo pre nekih par dana otprilike ušli u 16. godinu našeg postojanja i za ovo vreme koje je jednostavno, što se mene lično tiče, prohujalo i brzo prošlo, prošlo na stotine i stotine dece, 50-ak premijera, ne znam ni koliki broj repriza, veliki broj festivala i svega onoga što smo mi, eto, za ovih 15 godina uz pomoć, naravno, mnogo, mnogo, mnogo generacija dece napravili. Osnivanje teatra geto, i to na datum koji je veliki verski praznik, Velika Gospojina, je, mogu reći, značilo neke prve korake kulture nakon 1999. godine. Pa vidi, ja tad o tome nisam razmišljao, to meni nije bilo bitno, ali sam onda posle par godina shvatio da smo ga mi bukvalno namerno ili nenamerno napravili na Veliku Gospojinu, na jedan od najvećih praznika koje je manastir Gračanica i naravno prostor u kojem se mi krećemo, živimo i radimo, slavi, obeležava. Tako da mi je to posebno zadovoljstvo kad kažem da smo 28. augusta 2004. godine jednostavno prihvatili i shvatili da smo tad nastali, da smo se tada rodili. Simbolika je možda neverovatna iz prostog razloga zato što ogromna većina našeg naroda koji živi ovde dođe tog dana u manastir Gračanica, manastir Gračanica oživi, porta je živa, dođe stanovništvo iz drugih delova zemlje, tako da u celoj priči ponosan sam na to što, eto, teatar geto kao jedan mali kutak, jedan mali ćošak gde se okupljaju kreativni i talentovani klinci je, eto, osnovan baš na taj datum. Pre nego što počnemo da pričamo o festivalu koji sledi, festival koji je već postaje tradicija, festival Biberče, ja bih da mi kažete neki od, da kažem, polaznika teatra geto su već glumci. Pa da, ne samo neki, nekoliko klinaca su, jedna devojka je upisala glumu tako što joj je teatar geto na neki način preneo virus te vrste umetnosti. Ona se je zarazila u teatru geto kada je bila osmi razred osnovne škole. Neki klinci su se zarazili umetnošću bukvalno, ali nekim drugim vrstama umetnosti, pa su upisali neke druge umetničke škole. I to je po meni, ja to stalno pominjam, to je za mene jedan od najvećih mojih ličnih uspeha, da sam nekog klinca uspeo da zarazim.
ali da ga zarazim da uđe u neke priče koje su vedre, koje su lepe i koje su jednostavno kreativne. I ja dan danas kažem, nije to dete odabralo glumu, gluma je odabrala nju i Milica Mandić, već poznata naša, da kažem, jedna od prvih diplomiranih glumica sa ovih prostora, krči svoj put, ide svojim putem i ja joj želim svako dobro i sreću da postane vrhunska glumica, da postane poznata glumica i da naravno celog života nosi negde u svom biću taj gen teatra geta. Ja ću da se vratim na vaš odnos sa decom. Nekoliko puta sam pitala klince koji glume da li je Riči strog. Uvek su se nasmejali. Pa naravno, mene stalno, mislim, ta strogoća, šta je strogoća? Ja uopšte u radu sa klincima nisam strog, ja njih pre svega doživljavam kao svoju decu i roditeljski odnos moj koji ja gajim prema njima i jednostavno je brižan, nežan, topao, ljudski i na prvom mestu saosećajan. Svako dete koje je na neki način probalo da otvori i da uđe u teatar geto je otvorilo vrata lagano i lako je ušlo, ali je posle teško izašlo kada shvati poentu našeg druženja, našeg postojanja i našeg rada. Strogoća je jednostavno nebitna za ovu priču jer nije čovek pedagog koji je strog prema nečemu, to je više strah. Ja straha nemam u radu sa decom, ja njima prilazim kao jednostavno tajnama koje treba otvoriti, kao tajnama kojima treba pomoći da se otkriju i da jednostavno pronađu svoj put u svom životu. Ono što klinci iz geta kažu je da ko jednom uđe u geto, uvek se vraća. Pa to je eto nepisano pravilo iz prostog razloga, zato što je tu jedna vrsta normalnog druženja, jednog normalnog odnosa. Česta ta moja priča koju ja često pominjem je da gomilu stvari od te dece, ja sam počastovan time da oni meni pričaju o svim svojim problemima tokom odrastanja, čak i o problemima koji možda njihovi roditelji ne znaju. Tako da, klinci koji dođu u geto pre svega žele da se dobro zabavljaju, da se upoznaju, da pričaju, da razgovaraju, a da uz sve te delatnosti koje rade da naprave nekakvu predstavu koju će neko negde gledati. Sledi festival Biberče, maja meseca i to u Štrpcu. Tako je. Evo, po šesti put, pre svega moram da najavim da mi sad ove nedelje pravimo audiciju za prijem novih članova u Teatar Geto. Naravno, potrebna nam je sveža krv i ja uvek kad pravim audiciju se nadam da će doći neko dete iz nekog ćoška ovde gde mi živimo, ako ima sklonosti ka glumi i da jednostavno pronađe taj svoj talenat uz našu pomoć. Tu su već naši stari drugari koji će ga prihvatiti, koji će ga jednostavno u neku ruku postaće drugari sa njim na prvom mestu, a na drugom mestu naravno pokazat će mu kako i šta treba da možda da radi i to je to. A sledeće što nam... Oprosti, postoji li neka starosna granica dece koje mogu... Pa nema. Ranije sam imao tu, da kažem, neku grubu podelu da primam samo srednjoškolce u Teatar Geto, ali ne, sada ćemo probati i ja ću se potruditi da napravimo ponovo te dve grupe osnovaca, osnovna škola od 5. do 8. razreda i srednjoškolce koji su od 1. do 4. razreda srednjih škola. Ne postoji nikakav limit u smislu znanja, neznanja, znači samo je bitna dobra volja i možda se pojavi neko dete koje nikad nije pročitalo ništa u životu, čak ni recitaciju, neku pesmu naučilo, možda će tu doći i možda postane neko i nešto u životu. Dobro, da se vratimo na festival. Da, pa evo, festival Biberče, mi smo taj festival, to jest ja sam kumovao festivalu, naravno deca su tada bila malo čudna, čudno su me gledali kada sam rekao, ok, naš festival će se zvati Biberče po našoj najpoznatijoj narodnoj pripoveci. I iz prostog razloga, zato što smo mi mali, a kao baš to Biberče, i eto, to je postao toliko već brendiran i prepoznatljiv lik Biberčeta da ćemo ove godine po šesti put za redom održati taj festival u Štrpcu. Krajem maja, nadam se, sa još nekih 7-8 predstava za decu i mlade i plus gomilu radionica. Biće i gostujućih pozorišta na festivalu, kao i svaki godin. Da, po prvi put mogu da najavim da sam prezadovoljan, zato što imamo već najavljene 4 ili 5 trupe sa Kosova koje će gostovati. Imamo, znači, pozorište iz Gnjilana, imamo pozorište iz Raniluga, Mitrovačko pozorište, naše pozorište i, ja se nadam, pozorište iz Prizrena. Tih 5 predstava će možda po prvi put biti prikazane
na šestom Biberčetu i naravno zovemo još nekih desetak pozorišta, pa ko se odazove? Dobro, recite mi, festival je u Štrpcu, zašto ne u Gračanici? Pa zato što jednostavno nema smisla držati ga u Gračanici. Ja sam odustao od Gračanice iz više razloga. Biberče je i prvo Biberče je održano u Štrpcu 2010. iz prostog razloga zato što u tom periodu nije postojao u Gračanici nikakav kapacitet da vi prihvatite gostujuće trupe. Nisu postojali hoteli, nije postojala nikakva infrastruktura tog tipa. I mi smo to održali u domu, čak i dom kulture bio tada pod blokadom iz prostog razloga, kultura je tada oterana iz doma kulture Gračanica, mogli su samo neki odabrani da se bave kulturom i ja sam tada odlučio da to mi održim u Gračani, u Štrpcu. Drugi, treći i četvrti festival je održan u Gračanici pod veoma velikim pritiscima, iz prostog razloga zato što ovde ja ne želim da ispunjavam muzičke želje određenih struktura, tako da je jednostavno stvarala što za decu to i ne trpi. I ja sam prošle godine odlučio da kontaktiram lokalnu samoupravu u Štrpcu, Dom kulture u Štrpcu, opštinu Štrpce, oni su prihvatili da se mi ponovo vratimo tamo i sa potpunim zadovoljstvom i presrećan sam Biberče, nažalost, prebacio u Štrpce. Žao mi je što nije ostao kao brend opštini Gračanica i lokalnoj samoupravi u Gračanici, ali to nije nikakav moj inat. Žao mi je što te predstave ne vide i deca ovde, ali pošto stvaralaštvo kojim se ja bavim traje već nekih 20 godina, a u pitanju je stvaralaštvo za decu, može to da vidi i neka druga deca. Moja ideja je bila da se možda taj festival bude preseljiv, pa da ga možda nekad prebacimo i u Mitrovici, što da ne, da ga možda prebacimo i u Šilovu ili Ranilugu. Međutim, u Štrpcu su nam stvarno ljudi otvorili široko vrata i Doma kulture i svih ostalih ugostiteljskih i ovih i onih objekata, nemamo nikakvih problema. Rekli su nam ljudi, evo, hvala vam što ste se opredelili da naše malo mesto uzmete kao jednostavno događaj za jedan veliki dečiji festival koji postaje već tradicionalni, koji postaje prepoznatljiv. Sa ponosom govorim da takve vrste festivala postoje u Subotici i u Kotoru i evo od prošle godine, a i ove godine u Štrpcu. Pročitala sam tekst jedne koleginice koja je festival Biberče uporedila sa festivalom, pozorišnim festivalom Joakim Vujić. Da, to je mali pozorišni festival za decu koji se održava već treća godina za redom, ja mislim, tradicionalno u različitim mestima gde postoje profesionalno pozorište u Srbiji. Hvala joj, nisam to nigde video da je neko poredio, hvala joj ako je to rekla. Ali vidi, čitava moja priča se svodi na tome da ja želim da širim ovde život i da širim dobru energiju. A ja to najbolje mislim da radim u radu sa decom. Mi stariji smo već malo raspušteni, sa nama je teško više raditi i teško je bilo šta uraditi, ali makar tim klincima kojima mogu da priuštim, da kažem, te neke vrste lutkarskih radionica, pantomimičarskih, glumačkih, scenskih radionica iz različitih uglova u pozorišnom stvaralaštvu, ja se tu nesebično dajem i sama činjenica da je prošle godine u Štrpcu bilo 5 takvih radionica i da su bile prepune dece, prepune, znači kad to kažem, mislim da bukvalno nisam mogao da se odbranim od dolaska dece da prate te radionice, da nešto nauče. Za ovu godinu pripremam jedan sasvim drugačiji, da kažem, taj program u smislu imat ćemo pantomimičara, imat ćemo glumca, imat ćemo jednu ženu iz Niša koja se bavi muzičkom umetnošću i koja pravi od priručnih materijala muzičke instrumente za decu. Deca to naprave u radionici i mogu da se koriste. Tako da, i naravno, možda ću nešto iz scenske igre i baleta. I to je ono što ja kažem, volim da nešto, želim da nešto deci koje žive ovde pokažem, što možda nemaju prilike da vide svaki dan. Riči, ja vam želim da širite dobru energiju i da teatar Geto još dugo godina radi i da raduje na radost naravno naših klinaca, a i nas starijih koji volimo da vas gledamo. Dođite na festival, budite naši gosti, pratite festival. Evo i ove godine će festival biti snimljen kompletan. Znači, sve predstave koje budu bile gostujuće, snimit će se, montirat će se i bit će prikazane na radio televiziji Kosova drugi kanal. Kao i prošle godine, evo sad čujem da se vrte. Naravno,
Ono što je još možda bitno da kažem da svi koji su zainteresovani mogu da dođu, uvek će biti dobrodošli i neka proprate nešto što je najzdravije, najlepše i najsmešnije na ovim prostorima. Još jednom, hvala na gostovanju, vidimo se nakon festivala, da prenesete utiske, impresije sa festivala i želimo vam da festival protekne kao i svake godine u odličnom raspoloženju. Hvala tebi i tvojoj medijskoj kući na pozivu.